Pozdrav ljudi, ja sam Marko i danas igramo jednu jako cool igricu, znači na Steamu je free, ista je kao Overwatch, znači bukvalno ista, to jest nije baš skroz ista, ali ono, bukvalno da ne znam kako izgleda Overwatch, rekao bi da je ovo Overwatch bukvalno. Dakle, igrica se zove Paladins, znači bukvalno free je na Steamu i možete uzeti, samo te registrujete nalog i možete da igrati. Dakle, mi sad ovdje treba da napadnemo, to jest da zauzmemo ovaj front line. Dakle, ja sam malo igrao sam 3 partije pre ove, da se malo zagrem čisto da vidimo šta je ovo. Znači, igrica je ekstra, ja ne mogu da verujem. Sada ovdje zauzimamo ovaj checkpoint i kad to zauzmemo dobit ćemo ovaj kart. To treba da pušamo, ili on naš jeste, nisam vidio. To treba, eno ga ide lig, bacit ćemo tamo Q1. Gdje sam pogodio, to je to, skinuli smo nekog, uzeli smo helte, idemo gađamo, oh shit, ovako, to je to ljudi. Dakle, sad će se ovdje stvoriti jedan kart koji ćemo mi morati da pušujemo, znači ovdje ovako, ovdje se stvori. Naravno, evo ga ovaj lik, nikoga nije video iza, mislili smo da nema nikoga, bukvalno on je bio tu, ajde još malo, evo ga, to je to. Sad kao što vidite stvorio nam se ovaj kart i mi sad to treba da pušamo, evo vidite, evo ga lik, evo ga neprijatelj, vidim po ovom heltu da je neprijatelj, bukvalno evo vidite, mi smo ga još malo i ubili, idemo gađam vamo Q, zaštitit ćemo ovdje sad trenutno, evo niko nas ne gađa, ovdje ćemo da napademo, bacili su onu stun bombu pa smo bili zakočeni, ali nema veze, znači evo skočili smo se, piše koliko još moramo da pušamo kart, znači treba da pušamo do kraja da bismo dobili ovu partiju i bacamo ovaj Q, jer smo killali nekog, ne mogu da vidim iza nas, to je to, eliminate, to, 2 killa smo napravili, odlično, idemo. Evo ga, kad dođe ovaj zakoči, mi ne možemo da, what the fuck, ovaj neki brz, ne, malo health ima, moram se vam premestiti, shit, ovo je jako dobar hero, evo ga, killali smo ga, yes, sa Q smo ga killali, to jest Q, imamo 83 health, moramo se brzo povući da se regenerišemo, imamo 14 kill streak, to je odlično stvarno, evo ga healthi se regenerišu, to je to, valjda nas neće sad neko napasti, ajde idemo polako dok se regenerišu healthi da napadamo, evo ga idemo bacam Q, to je to, pogodio sam ga sa Q, direktno, to je to, dobro, to je to ljudi, evo ga kill streak 18, to je ekstra stvarno, i ovdje treba da pušamo kart, imamo još 35 sekundi, ali ako ovi dođe onda se zaustavi kart, znači moramo brzo da reagujemo, oh shit, koliko imamo healthy, dobro, ajde, moramo još malo, još samo malo, moramo da ga pušamo, ne, sad će doći, sad nećemo uspjeti da pušamo kart, imamo još samo par sekundi, evo još 15 sekundi, ajde, moramo pušati kart, idemo bacamo F, igrica je stvarno ekstra, ja ću sad, ne, shit, znači na 10 sekundi smo failali, ja mislim da sad možemo, mislim da smo failali, da, mislim da nećemo sad dobiti ovu partiju i da, push failed, znači vidjeli ste stvarno dokle smo došli, nema veze, idemo sad u drugu partiju, tu je ono, sad ćemo da ih oderemo, bukvalno kao što idemo press I to purchase items, ja sam zaboravio da kupim item, kupit ćemo ovaj bulldozer, evo ovo, to ćemo ovako i ovo ćemo da napredimo, to je to, idemo. Tako, sad počinjemo za 15 sekundi, znači sada isto je, samo sad imamo game time, ono malu pauze, tako da sad možemo da dobijemo. To jest mogli smo i onda, ali nismo, sad imamo veću šansu da dobijemo, bukvalno. Sad čekamo da se ovo otvori, evo ga odmah dobijemo ove konje kao šta je već, da dođemo brže tamo, da ne moramo da trčimo ko ludi, dobro. Idemo sad vamo i sad ću da bacimo ovdje čim dođem, ne, oni su vamo, evo vidite, oni su vamo. Pogledajte koliko ih je vamo okolo. Evo ga, killali smo jednog, to je to, idemo, oh shit, ne mogu dok ja dođem do njega, evo bacam Q, to ću ga killati, ili su ovo, to je to, ovo je bilo dobro, hoćemo i ovo killati, to je to ljudi, evo ga, zauzimamo već, pogledajte, znači teramo ovaj game moramo da pobedimo, znači definitivno moramo, ako ovo ne pobedimo, mislim stvarno smo botovi, to jest ja jesam svakako bot, zato što nisam puno igrao u igricu, jesam ga, ovo je bio dobar support kill, znači vidjeli ste koliko sam bacio sa Q, znači tačno sam ga pogodio ono dok je skočio i evo ih dolaze oni sad, evo ga, objective captured, znači sad treba da pušamo kart i shit, bomba me nervira, stun bomba, to je to, bacio sam štit, tako da mi nije ništa, bacamo Q, to je to, killali smo, sad smo ga baš mi killali, nije support kill, to jest piše baš laid, shit, pretvorio me bio u kokošku, to je ona moć, dakle, video sam to da ima moć, nema veze, idemo respawn, sad ćemo kupiti još nešto pa dolazimo da se fajtamo, ne, faila mi je bio štit nešto, nemam pojma šta je bilo, ajde, pali, fuck, skidaj mi health, ne, brzo štiti, to je to.
Preživio sam, jedva, ovo je bilo stvarno napeto. Ajde, samo da mi se startuje ova regeneracija healthy, da mogu na miru da ih oderem. Evo ga, respawnali smo se, vraćamo, sad moramo dobiti. Znači, ako ovu partiju ne dobijemo, mislim da smo izgubili ili ne. Ovdje nešto piše 2-4-1-4, nema veze, znači to je, ne znam kako se to gleda, tako da push fill it, yes, znači yes, jej, nismo uspjeli, nema veze. Idemo, sad ćemo da kupimo još itema. Ništa, nema veze, sad ćemo da kupimo još itema, mogli bi da napravimo ovaj bulldozer. Nemam pojma, ajde unapredit ćemo, imamo još 189, ne znam šta mogu kupiti, ne mogu ništa bukvalno. Ne veze, sad čekamo da ide ovo, pa idemo da pokušamo bar dobiti ovu partiju. Evo ga još 7 sekundi, dakle sad ćemo dobiti one konje automatski da možemo da trčimo brže, logično, znači kao što, evo ga, na 2 sekunde se dobija, ok. To sam sad već ukapirao, znači sad mogu da bacam ovo E kad sam na ovom konju što je već, ne znam šta je E, sad ćemo da testiramo, testirao sam već, ali nisam siguran kako radi, evo E. I ništa, ne znam šta radi. Valjda gurnem konja tamo pa se on zapali ili... Pa koliko healthy imaš, ne mogu da verujem. Oh fuck, došli ih i više, ajde moji brate, ajde. Inače da, evo vidite, ovdje nismo baš nešto jaki što se ovoga tiče. Idemo F da probamo baciti, ne znam šta se ovdje radi. Jep, smo izgubili ljudi, ali dobro, šta sad da se radi? Nema veze, bit će valjda više sreći u sljedeći, naravno snimat ćemo još ovoga, ako hoćete ostavite like, naravno počinjemo survival kao što sam rekao u prošloj epizodi i naravno snimat ću ovo, možda, ako vam se svidi, ako bude bar 100 lajkova na ovom klipu, znači snimat ću, ali evo ga, sad možemo mi da zauzmemo, ovi su na 99, znači mogli, failali su, oh shit, čekaj, idemo, i bacam Q tamo da ih skine, to, killali smo nekog sa Q, mislim nismo killali, ovo je kill assist, ali nema veze, dali smo damage. Sad ovdje svi stojimo da zauzmemo, vidite, izgleda ćemo zauzeti, ovo ne mogu da verujem, sad će doći odavde valja. Ne znam stvarno. Ajde, moramo zauzeti 98, to. Mlado su na 99, oni failali. Naravno ni ovaj push nećemo uspjeti, zašto? Zato što nećemo uspjeti, nismo ni prethodna 2 uspjeli, tako da nećemo ni ovaj. I ovo je bio stunt, ne mogu sad ovo sam ove. Stavit ćemo shield, da nam ne mogu ništa, bacamo Q. To je to, Slade. Ubili smo nekog lika, ne znam kojeg. Ovaj je, to ubili smo, to jest dali smo kill assist na ovog. Ili ja mislim da smo ubili, ne znam, zato što, nemoguće da ga ne ubijem ja. Mada moguće da ga neko drugi ubije, dobro. Ništa, kupit će tog heroja za sljedeću epizodu. Dakle, ljudi, ako bi mogli 100 lajkova na ovom klipu, da vidim da li vam se sviđa ovo. Ako se sviđa, naravno, nastavit ću da snimam, logično. A i, naravno, bit će survival serijal na kanalu, to je započinjem ga uskoro. Uskoro mislim da će sljedeća epizoda već biti survival, nemam pojma. Time remaining, ajde, evo sad imamo baš sekundi da uspemo, oh shit, šta je ovo bilo, mate, nemam pojma, dobro, killali smo lika jednog, idemo, bacam F, ne znam šta F radi, nema veze, bacamo štit ovdje, to što bacamo, uzimamo ga, idemo, bacam Q, da skinem nekom nešto, nikom ništa nisam skinuo, divno, i sad nećemo uspjeti da pušamo, to je sigurno. Ovaj je uleteo jedan od naših i jako je, boga mi, evo ga ovaj, ja mislim da ovo je isto naš. To je to, gotovo je. Sad možemo da guramo, sad pušamo, ne znam šta radi ovo to mi nije jasno, ali nema veze, sad ćemo da pokušamo da stopiramo ove, to je sam skinuo išta, ne skidam ništa, ja sam im valjda. Ovaj je killan, ništa, idemo, bacam Q. Ajde bre, ovaj je navalio na mene, drug. Killajte ga, pa killajte ga, shit, jako je lobby ostao. Valjda ćemo ovo uspjeti ili nećemo, shit, nećemo, izgleda da nećemo, overtime je sad, ne znam stvarno čemu, kako ovo funkcioniše, ni šta funkcioniše. I koliko traje ovaj štit u srani, jaoj, ajde, killaj ga, overtime, gotovi smo sad stvarno. Ajde brate, ajde, ne znam koliko traje overtime i ne znam koliko da se trudim, to jest trudim se maksimalno, ali ajde, moram ga killati, double kill, ajde ljudi, pušajte ljudi. To, ajde, napravili smo triple kill, ajde pušaj, još malo fali, pogledajte gdje stoji ovaj minecart, ne mogu da verujem, još malo fali, moramo uspjeti, sad ne smemo da failamo, idemo trčim brzo, znači ne mogu brže, ali dobro, i pogledajte koliko malo, znači centimetar fali, ajde, možemo mi to, uspjećemo sad, pogledajte na gore koliko fali čak. Jao, ajde brzo, moramo uspjeti i nećemo sad uspjeti, pogledajte koje zaštite, to kod njih, ajde, ulečite svi, ajde, ulečite, ja ne znam ko ovdje pije ko plaće, iskreno, dobro, moramo uspjeti sad, ajde, ne, ja ne mogu verujem, koliko smo malo bili, ništa, idemo još jedna partija, znači da bi 3, 4, ne znam šta to znači.
ništa, idemo attack, ne mogu da napredim zato što je ne znam ovo, kill to heal, getting kill, ajde ovo ćemo naprediti, ne znam isto šta je, 3, 2, da, znači tačno na 2 se sponuju ovi naši horsovi i sad možemo da rokamo, i sad mislim da moramo dobiti, ne mogu to uvijek kažem, ali ne dobijemo nikad, ali nema veze, idem bacam Q na ove, bacam ja ovdje štit, ajde rokajte ljudi, rokajte ih ljudi, rokajte ih, izgleda da ni ovo nismo dobili, ne veze, kilao sam ih nešto, valjda ubio sam ih trojice, nema veze, bacamo vamo, idemo na ovog, ajde, to je to, uspjeli smo, jes sad dobili, znači jači smo od njih kad idemo u teamfight, to je, bukvalno vidjeli ste sada, znači trebali bi samo timski da idemo na njih svi, evo bacam vamo Q, da li mislim da će pogoditi nekog, tačan hit, direct hit, ovo je bilo stvarno ekstra, ne mogu da verujem. Inače, ljudi, ne zamerite na glas, ako sam malo umoran, ali šta sad da se radi, znači, victory, ne mogu da verujem, ne znam kako smo dobili, ne znam još kako ovo funkcioniše, ali nema veze. Dakle ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, ako vam se video sviđa, ostavite like da dođemo do 100 lajkova minimalno, da bi snimali dalje ovaj serijal. Vidimo se u sljedećem klipu, ćao!